Blago zatalasani krajolik, nedaleko od mesta gde se spajaju reke Pecka i Jadar, idealan je po svojoj nadmorskoj visini za voćarstvo. Dominiraju tradicionalna šljiva i malina, ali ljudi se bave i stočarstvom jer na relativno malim njivama mogu sami da proizvedu hranu za stoku. Štala sa po nekoliko krava ima dosta, pa i na gazdinstvu porodice Mitrović, koja se mlečnim govedarstvom bavi generacijama unazad, još uvek egzistira stari objekat, ali je pored nikao novi, sa kojim se naš domaćin Novak baš ponosi. S tim što sam ja, znači, 2003. godine preuzeo taj posao od oca sa nekih 5-6 krava i proširivao sam se, ulagao sam novac u stoku, u mehanizaciju, obradio u zemlju, u grla. Evo sad, znači, imam u posjedu negde oko 40 ovih grla ženskih u svim kategorijama. Staru štalu je napravio 2004. godine, prethodno su krave bile u jednom još manjem objektu, ali je sa povećanjem broja grla morao da uđe u tu investiciju. Evo sada, 14 godina kasnije, na imanju je nikla još veća i savremenija farma. Ovaj objekat ima, znači, uradio sam automatsku mužu, automatsko izdjubravanje, onda tako prostrana je, komotna, laka je za rad, mogu da prođem ispred goveda, iza goveda. Ne možemo reći da je ovo nešto savremeno i moderno, ovakvi objekt su rađeni pre 20-30 godina, međutim, da bi napravio nešto ovako, treba malo veća količina novca, a u poljoprivredi nema tako nekog novca, a ljudi se teško odlučuju na zaduživanje. Tako i ja sam, znači, veći deo od ovoga realizovao putem kredita. Pa moram otplatiti ili propasti, nešto će biti. Pored kredita, naš sagovornik je za ovakav objekat dobio pripadajuće državne podsticaje, što je svakako bila velika olakšica. Vrednost objekta po projektu je 10 miliona dinara bez PDV-a. Znači, ja sam imao oko 7 miliona dinara, toliko sam uložio, a kod države sam konkurisao sa 6 miliona dinara i od Ministarstva poljoprivrede dobio sam nekih 3 miliona dinara kao subvenciju za izgradnju objekta. Materijalne podrške nisam išao nijedkoga, imao sam ovako podršku u vidu saveta od poljoprivredne službe iz Osečine i od poljoprivrednog savjetodavne stručne službe iz Valjeva. Znači, pomagali su mi u pripremanju te dokumentacije. Jedino što je atipično za zapadnu Srbiju je rasa goveda, dok svi gotovo drže isključivo simentalca, kod Mitrovića u objektu dominira Holštajn. Pošto se bavim proizvodnjom mlijeka, gajim Holštajn, one su znatno mlečnije od krava simentalske rase. Pošto se ja ne bavim tovom, u principu prodajem ih kao telad. Pored posticaja za objekat, Novak ističe i posticaje za umatičena grla, premije za mleko, bez čega bi danas teško bilo opstati. Većina proizvođača nije preterano zadovoljna sa odnosom mlekara, ali naš domaćin se ne žali. Trudi se da ispuni sve uslove i standarde koji se stalno pooštravaju, dok cena mleka ostaje ista. Mlekara je korektna i rigorozna. Ako vam neki parametar fali, ideš u nižu klasu, mleko ti je jeftinije, onda rigorozni su u pogledu, traže veliku higijenu, ali uglavnom može da se ispoštuje sve. Taj novac koji ja dobijam od mleka moram da podelim svima, znači proizvođačima đubriva, onda proizvođačima semena, zatim veterinarima, državi, svima. Znači, to je kolač koji se deli na puno delova. Mitrovići obrađuju oko 45 hektara zemlje, od čega je samo 10 hektara u zakupu. Uspevaju da, kada i vreme to dozvoli, obezbede sa svim dovoljno kvalitetne hrane za svoje mlekulje. Jedan mali deo dokupljujem nešto, te premikse i šta već, ne znam, ja, ostatak, u principu moja je hrana sva. Zemlja jeste i loš je teren i nestabilna klima, ali znači ne može tu da se planira, treba meni ove godine 5 hektara kukuruza pa ću toliko da sejem. Znači, seje se više. Mi se zadovoljavamo sa nekih 5, 6, 7 tona zrna po hektaru. Moja najbolja je zemlja možda 4. i 5. klase. Novak ima 2 sina i 2 ćerke, a glavna pomoć mu je stariji sin dok mlađi još ide u školu. Pitanje je ko će na kraju preuzeti posao od oca i nastaviti porodičnu tradiciju. Nemam rezervnu domovinu, nemam rezervni kapital, nemam nigde ništa u gradu,
sve što imam to je ovde u mom dvorištu i ovim brdima. I ovde nije jednostavno, znači moj sin ima 28 godina, on nema nijednog njegovog vršnjaka koji se bavi ovim poslom koji on radi. Ovaj mlađi sin, on ide još u školu, pa šta ja znam, ako ovaj stariji ostane ovde, pa verovatno treba da ostane i on, jer treba da ima komšiju.